Pozdrav ekipa, ja sam Hana Rodić, a vi gledate Guglaonicu i vidjet ćemo što ste vi to googlali o meni. Pa da vidimo prvu. Opa. Stvarno. Znate šta ljudi, ovako ću vam kratko reći u kratkim crtama. Ova dva Pokemona, točnije ovog Pokemona, ne bih komentirala, pa možemo odmah na iduće. Ajmo drugo. Hana Rodić i... Znala sam da će ovo biti operacije. Pa evo, ja ne znam koji je gledao moj poligraf, ali ja sam napravila samo grudi. Da, sam napravila samo grudi. Tako da, ovo što imam usne napravljene, to su fileri, to nije operacija. Roditelji. Pozdrav, mama, tata i svi koji me gledate, baka, deda. Hana Rodić i zadruga. Pa mogu reći da mi je zadruga bila jedno jako zanimljivo iskustvo. I da vratim vrijeme, opet bi ušla. Upoznala sam neke ljude, poznanstva, živjela s svojim cimerima u svakakvim uslovima. Ali dobro, pamtim ono lijepo. Hana Rodić i... Playboy, tu ste me uhvatili. Pa možda bude, možda ne bude. Neću vam ništa otkrivat, iako imam jedno golišavo slikanje, ali to ćete morati vidjeti na mom Instagramu. Nadam se da vam se svidjelo i vidimo se u nekom drugom izdanju.